zakonodavac u predlogu zakona je probao da se opet ne pridržava jedne od konvencija međunarodnih, to im takođe nismo dopustili, a to je revidirana Evropska ekonomsko-socijalna povelja koja daje pravo poslodavcu na štrajk, odnosno lockout. Znači, mi smo tražili, ukoliko radnici imaju pravo da štrajkuju, imamo pravo i mi bez ikakvih posledica da zatvorimo, zaključujemo svoje fabrike, radnje, šta god i da idemo na odbor. Zato što nam Evropska ekonomska revidirana povelja to daje za pravo.